I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. I danas u saradnji sa Sasumangeom dajem vam predloge laptopova. Ima novih, ima polovnih, ima sa garancijom, ne znam da li ima bez, možda ima neki bez, ali čisto neki predlozi, nešto okvirno šta bi trebalo da gledate. Linkovi za oglase će biti svakako u opisu, ali opet bitnije da znate šta konkretno da gledate. Tako da, ajmo od početka. Prva stvar koju bi ja napomenuo je da ispod 300 eura nećete kupiti dobar laptop i to je manje više to. Znači, jednostavno nema dobrih. Zašto? Prva stvar je, ako gledate nov oko 300 eura, to je ono što su uspeli jedva da sklope za 300 eura, jer je to malo para za sve što treba da se stavi, a to je naravno i ekran, i svi delovi, tako da 300 eura je onako, gledaju da uštede na svemu i nećete dobiti dobru mašinu sigurno. Druga stvar, ako gledate polovno 300 eura, obično ćete naći nešto što je staro 5-6 godina, nažalost. Znači, jako teško je naći, recimo neko kupio prošle godine ili pretprošle za 500 eura i sad ga prodaje za 300. Ne, taj ga prodaje i dalje za 400-500 eura. Ljudi kod nas mnogo precenjuju svoje laptopove i jako je teško naći dobre modele. Tako da više se generalno isplati novo nego polovno, osim ako se baš ne potrudite pa nađete nešto dobro polovno. Ima toga, ali kažem, baš treba da se potrudite da potražite. Tako da, ajde da krenemo prvo, jedna zanimljiva mašina, malo drugačije, Lenovo IdeaPad. Dakle, ovo je praktično tablet 12,5 inča, koji je nekih 260 eura, Intel i3, 6. generacija, zapamtite sada smo na 11. što bi značilo skoro nekih 5 godina, tako da to nije malo, pogotovo ako gledate stvari da na takvim mašinama to su već 5 godina stare baterije i tako dalje. Međutim, ovdje ako gledamo situaciju i opis ovog oglasa, kaže baterija je odlična i drži 6-7 sati, što je super i to vam je jako bitno, obavezno pratite to ako kupujete stariju mašinu. Tako da za nekih 260 eura, ako imate potencijalno neku tastaturu ili tako nešto, ovo uopšte ne mora da bude loša opcija, pogotovo ako ćete koristiti za gledanje nekog sadržaja, bukvalno može kao pokretni monitor i uz neku tastaturicu može neko lagano kucanje, surfovanje netom, tako da suštinski može da posluži, može čak i ako idete ono na faks pa eto ponesete i tako dalje, nije loša opcija generalno, nije ovo super jaka mašina i tako dalje, ono 4 GB rama, nećete otvarati previše tabova u Chromu i tako nešto, igrice sigurno nećete igrati, tako da za blago surfovanje i neko kuckanje mislim da će sasvim sigurno poslužiti. Sljedeća mašina je 360 eura već. Dakle, ovo je praktično nova mašina, Ryzen 3 3250U, 4 GB rama, 256 GB sa garancijom, tako da dobro da imate garanciju. Što se tiče mašine, jeste možda malo slabija konfiguracija sveukupno, ali nije uopšte loša konfiguracija. Ryzen 3 je vrlo sposoban, 4 GB rama, to mi je, da kažemo, najveći minus ove konfiguracije. 256 SSD će biti zadovoljavajući, verujte mi, za skoro sve, tako da ono, suštinski ok mašina, ovo super završava nekom ko je to možda je student ili tako nešto, za školu, za sve to, bit će sasvim zadovoljavajuća mašina. Također lepo je što je Full HD ekran, tako da za 360 eura sa garancijom mislim da je ovo ok kupovina. Još jednom, čak i ono ako ste u škripcu sa budžetom, onda vam u tom slučaju još više vam znači novac, i onda je još veća šteta da ga bacite na nešto što je mnogo loše da biste uštedili 20, 30, 50 eura. Uvek je preporuka, ako nemate, sačekajte i onda nekako da se skupi za nešto što ćete sigurno koristiti godinama. Bolje da kupite nešto ok, nego da se ono, zašto se ima u tom trenutku, vrlo često možda bude greška. Ja sam jednom napravio takvu grešku kad sam kupovao nešto za ćaleta laptop, bukvalno laptop ne može da se koristi sada, kupljen je nov, korišćenje možda 3 nedelje, znači ništa ne valja. A 300 evra ćalete, daj toliko imam, kupim i šta ima za te pare, užas, znači morat ću da mu kupim drugi, bukvalno nov laptop, ne može se koristiti ni za šta. Tako da, vrlo oprezno sa budžetom. E sad, pazite sad ovo, ono je bilo 360, ovo je 470, pazite sad koliko ovo bolje, ovo je duplo bolje, a košta 100 evra više. I to su te ogromne razlike na početku do nekih 300, 500, 600 evra,
ogromne su razlike za neke ne previše velike uštede. Znači, pazite se ovo je Lenovo IdeaPad 3, Ryzen 5, tamo smo imali Ryzen 3, znači dosta bolji CPU, 8 GB rama, tamo smo imali 4, 512 GB SSD ovde, tamo smo imali 256, Vega 8 grafika, znači bukvalno duplo bolja mašina. Znači, duplo bolja mašina, košta stotinak evra više, apsolutno isplativo, plus onako lep dizajn, Lenovo lepo to radi, tako da, evo, na primjer, ovo je preporuka bez nekih zadrški, znači ovo je ispod 500 evra, Ryzen 5, 8 GB rama, 512 SSD, to je to, znači to je to, šta ćeš još od toga, sasvim dobro za nekih 470 evra, plus je ovo na oglasima, tako da uvek malo se cenkate, vidite, možda prođe to za 450 i tako dalje, tako da, eto, to je još jedna prednost kad radite na oglasima. Evo još jedan sličan, ovo je polovno, ali i dalje sa garancijom, u pitanju je Ryzen 5, 3000 serija, znači slabija nego naravno 4000 serija, ali suštinski opet tu je Vega 8 i sve ostalo, lep laptop, meni se sviđa boja, tako da vrlo sličan ko malo pređešna mašina, tako da manje više sve će vam raditi. Ono što je jako dobro kod ove mašine konkretno što je IPS ekran, tako da ćete dobiti vrlo solidan ekran i ovaj laptop ima apsolutnu preporuku, tako da eto vidite koje su ogromne razlike u performansama i ne samo u performansama nego u dugotrajnosti mašine. Dakle, ne kupuje sigurno niko laptop da ga koristi 3 mjeseca pa da ga baci. Dakle, kupujete da ga koristite godinama, zato bolje malo više i dobijete stvarno odličnu mašinu. Idemo dalje. Sljedeći, ovako ići ću malo stepenasto što se tiče tih nekih cena, pa idemo dalje. Dakle, Acer Aspire 5 i petica, evo teo sam da izvučem za neku ko ne želi AMD, hoćete i5, evo imate i5, znači ovo je Acer i5, dakle Full HD ponovo, i5 10. generacija, znači nije neki stari, 8 GB rama, 512 je SSD, tako da su te strane super, ima još godinu dana garancije i sve to, tako da eto, za Intel fanove imaju opcije, malo je skuplje, to suštinski nije ni baš malo, jer 80 evra, a dobijate samo Intel umjesto AMD-a, neće biti ogromne razlike u performansama, ali eto, jeste malo skuplje. Sad nešto zanimljivo što sam našao, ovo je 510 evra, ali sad nemam previše infa u ovom oglasu, malo onako, ne piše mi ništa konkretno. Piše Ryzen 5, 8 GB rama i 256 SSD. Ovo je Honor, znači Honor Book, lepo dizajniran, vidimo da je plaćeno 86.000, a sada je 510 eura, tako da ide garancija uz njega i sve to, baterija kaže traje 11 sati, znači bukvalno nov lik kaže da ga je, možda ima 20 radnih sati, znači bukvalno nijedan ceo dan rada nema, tako da skoro nova mašina, mislim da uopšte nije loš oglas, sve ima, samo što je ovo malo manje kao 14 inča, ali lepi su ovi Honor Bookovi, ne znam koja generacija, verovatno je Ryzen 3000 serija, jer ne piše samo Ryzen 5, ali za 500 euro ovako premium mašinica uopšte nije loša cena. Idemo dalje. Idemo ponovo Lenovo, prelazimo na malo jače, ali pazite ovo koliko je dobra ponuda. 550 evra, Ryzen 7, znači ne 5, nego 7, a ovo sad možda poredite s onim Intelom i mnogo bolje ćete proći. Dakle, Ryzen 7, 16 GB rama, 512 SSD i Vega 10, znači ne Vega 8. Sa Vega 10 već možda pokrenete i neke igrice, kaže da je sa garancijom. Sad, ovaj laptop je stavio u radnji i ima neke tačkice, vidi se na jednoj slici, bukvalno nebitno, možete da uzmete, imate one skinove obično kao što ima za mobilne telefone i za kola, zalepite neku folicu, lepo napravite nešto karbon i da se to ne vidi, suštinski nebitno je sa spoljašnje strane, nije s unutrašnje i to je to. Bukvalno izgleda kao ono kad vam se na, ne znam, kašici osuši voda i tako ostanu flekice. Eto, na to mi izgleda. Inače, po specifikacijama, perfekcija, verovatno postoji mogućnost možda još malo da ubijete ovu cenu, ali vrhunska mašina za 550 € stvarno. Sad, hteo sam da uzmemo još nešto interesantno i da ima ovako malo i drugačijih mašina. Surface Laptop od Microsofta. Ova mašina ima najbolji ekran ovde,
dakle 2K ekran, sad nije najbolja konfiguracija od ovih, zašto? Pa zato što je i5, što je super, ali je 8. generacije, quad core je 8 GB RAM-a, Intelova je grafika, šeruje se i tako dalje, sve to super, ali ono što je glavna stvar ovdje jeste ekran, jeste touchscreen ekran i jeste ono Microsoft Surface, mislim premium mašina. Eto, može biti nekome zanimljivo kome treba tako nešto što može se koristi i kao tablet, 670 evra. Ok, cena nije malo, s obzirom da smo malo primali možda jače konfiguracije, međutim ono što se ovdje dobije jeste nešto drugačije, jeste taj 2K ekran kome treba, jeste touchscreen, tako da svakako zanimljiva mašina, nema ih puno kod nas. Idemo dalje. Sad nešto kao gaming malo, za gaming naravno mora grafika i to onda odmah diže cenu, tako da ovdje su već dosta velike razlike. Ovo je 810 evra, Ryzen 5, ali četvrta 4000 serija, tako da dosta dobro. 16 GB RAM, 512 i Nvidia GTX 1650. Znači suštinski skoro svaku igru možete da pokrenete, malo da si igrate, 810 evra nije malo, ali ako gledamo da znate sami koliko što je sad grafičke karte, ako bi pokušali ovako nešto na desktopu da napravite, možda bi mu čak ispalo i skuplje, tako da suštinski uopšte nije loša mašina, pogotovo gledamo trenutno tržište. I na kraju ostavio sam nešto kao eto za 1000 eura ko hoće da malo više. Ovako, Ryzen 7, to smo već vidjeli za 550, ali onda što je ovdje da kažemo glavna razlika je da dobijate GTX 1660 Ti što uopšte nije loše. Također 512 je ovdje vidim SSD i terabajt je dodatni hard disk što je full, tako da ono ozbiljan stvarno laptop. Asus pravi fine gaming mašine, tako da ono kome treba za gaming mislim da generalno nije loša opcija. Ovdje je Ryzen 7 3750H, znači nije ona U verzija nego HH su znači najjače verzije. Tako da DDR4 RAM je na 3200 MHz, imate odličan zvuk, DTS, znači ono stvarno ozbiljna jedna mašina. Da li vredi 1000 eura, ne znam, sa garancijom bi možda dao, ali ono, kaže godinu i po dana je star, kaže kao nov besprekarno igranje igara na high podešavanje, eto. Zbog posla mu treba skuplji računar, cena dogovor, znači vjerojatno možda spustite, ne znam, sigurno bar 100 eura po meni, tako da, eto, to su neki oglasi, neki računari, u suštini ponuda nije toliko loša, iskreno, gore je kupovati sada računar za desktop nego laptop, naravno zbog situacije sa grafikama, tako da ovo i nije toliko loše. Vidjeli ste sve, nadam se da vam se dopalo, ako jeste ostavite like, imat ćete link za ove oglase, ali u suštini manje više rekao sam šta da gledate i otprilike šta da očekujete za neku određenu cenu. To vam je to, hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem klipu.